Ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i u još jedan novi video. Odlučila sam danas da vam snimim jesenju obnovu ormara, odnosno šta sam to u poslednje vreme kupila, da vam pokažem dakle tu odeću, torbe, čizme i tako dalje. A u drugom delu videa ćemo da raščišćavamo moj ormar, pošto je prepun, ne znam ni šta imam, ne znam ni gde mi šta stoji. To me sve izluđuje, otkako sam došla iz Subotice, odlažem da sredim to sve, jer sam čekala to i da snimim, pa evo me. Čupava sam, nisam naviknuta na ovu frizuru, inače sam malo preuvijala kosu onim nekim figarom iz Lidla i ne mogu da se naviknem na sebe ovakvu, pa eto, pišite mi kako se vama čini. Uglavnom, kažem, u prvom delu videa pokazat ću vam šta sam to sve kupila za ovaj neki prelazni period, a u drugom delu videa raščišćavamo. Jedine cipele koje sam kupila u poslednjih mesec dana jesu ove kratke čizme. Nadam se da možete lepo da ih vidite. Ring light je prilično jak, tako da svetlo je onako udarničko. Uglavnom, iz Deichmanna su, platila sam ih 1990 dinara. Stari je model, bile su na 50% sniženja. Meni se ovakvi modeli mnogo dopadaju, pogotovo dakle za to neko prelazno vreme. Ovo svakako nije zimska čizma, nije ni postavljena, niti bilo šta slično. Ali za prelazno vrijeme uz kožnu jaknu, uz kaput, fenomenalno. Ja volim i ovu dužinu čizama zato što uz uske farmerice noge deluju duže, tako da sam baš zadovoljna ovom kupovinom. Tražila sam upravo nešto ovako i eto, to sam i našla. Kada je reč o torbama, već duže vrijeme tražim veću, onako klasičniju, jednostavniju, a opet u neko vrijeme i elegantnu crnu torbu i nedavno sam je našla u Orseu. Poručila sam je online i prilično sam je dugo čekala, iskreno jedno 2 nedelje sam čekala da mi stigne. Platila sam je karticom. Njena cena je bila najpre 3800 i onda je bila snižena na 3200 i tada sam je poručila. Vijela sam je i po radnjama, međutim kad sam otišla u Bigu Novi Sad u tu radnju, rečeno mi je da je bukvalno dan ranije žena kupila poslednju, tako da sam se baš iznervirala, ali dobro, poručila sam, kažem, online. Evo kako izgleda, ima dakle ovakvu ručku, tako da se nosi ovde u ruci. Meni se to sviđa, nije mi preterano velika. Dobro sad deluje zato što je držim ispred sebe, ali je onako taman veličine koja meni odgovara. Jedino što bi možda moglo da zasmeta jeste što se ne kopča na rajspešlus, nego ima ovde ovako neko kačenje. Dakle, tako se otvara, a nazad se kopča na magnet. Dakle, isto jedna pregrada koja se kači dakle ovim magnetom. Ima i dugački kaiš, međutim uz ovakvu torbu meni apsolutno ne treba dugački kaiš i čini mi se, odnosno mislim da ružno i izgleda sa ovom torbom, tako da sam njega odmah sklonila, ali ovu torbu sam već počela da nosim i prezadovoljna sam ovom kupovinom. Torba je predivna. Bila sam je pre nego što sam je poručila stavila na story, mišljenja su bila iskreno vrlo podeljena. Dosta ljudi se oduševljavalo, ali dosta ljudi je bilo u fazonu bez veze. Tako da kažem, ne sviđa se svima, ali meni je apsolutno savršena. Drugu torbu sam dobila od mame na poklon, to je ova Teget plava torba sa zlatnim detaljima i sa istom tom, dakle, ručkom da se nosi ovako. Čini mi se da i ona ima dugački kaiš, međutim, opet ponavljam, za ovakve torbe meni to stvarno nije potrebno. Sa druge strane ima dakle, naziv brenda isto u zlatu urađen. Meni se ova torba mnogo dopala. Mislim da, ne znam gde da vam kažem da možete da je nađete, pošto nemam ideju, ali mnogo mi se dopala, oduševila sam se i hvala mami puno. Jedva čekam da nosim ovu torbu, mislim da ću je baš lepo uklapati. Inače bih je nosila uz farke, uz crne jednostavne čizme, recimo, pošto plave prosto nemam, uz kožnu jaknu, uz neki lep kaput, uz neke basic kombinacije uz koje bi ona došla do izražaja, a inače ima i ovu maramu, kao što možete da vidite na ručki. Baš, baš, baš mi je lepa i žao mi je što se ovoliko presijava od ring lighta, inače se ne sija toliko uopšte. Znate već da kod mene u haul videima, kada je dakle garderoba u pitanju, nećete vidjeti gomilu nekih trendy stvari i stvari koje su trenutno moderne. Ja se uvek više fokusiram na to da kupujem ono što ću moći da nosim više sezona, ono što je basic, jer prosto ja tako volim da se oblačim. Tako da kod mene, kažem, nema
tih nekih trendi komada, tih komada koji su sada aktuelni, Zara i slično. Ja to stvarno prosto ne kupujem, zato vam i ne prikazujem. Tako da kažem, ovdje ćete više vidjeti neke jednostavnije stvari, stvari koje su meni zaista funkcionalne, jer ja uvek po tome nekako biram kada kupujem. Naredni komad koji sam kupila jeste ova obična body majica. Meni je ovakvih majica uvek potrebno, zato što ih najviše volim nositi u tom nekom prilaznom periodu. Vrlo je prijatna, bordo je boje. Inače, proizvedena je u Srbiji, ja sam je kupila u Baby u Temerinu. Sasvim slučajno, bila je 500 dinara. I bukvalno sam razmišljala da li da kupim još koju boju, ali kao ajde, uzet ću jednu, ne treba mi 60 istih majica. Ali lepa mi je, ima ove dakle srebrne cirkone, piše pressing. Naredni komad je iz New Yorkera. Nedavno je drugarica pravila devojačko veče i bilo je potrebno da obučemo nešto krem. I naravno da ja nisam imala ništa krem i morala sam da odem da kupim. Tako da sam kupila ovaj body dakle, u New Yorkeru. Veličina je M. Već sam kupovala njihove body u veličini M. Nekako su mi prijatniji. Nije mi uopšte velik. Verujem da bih mogla i S, ali zašto da me nešto steže i slično. Dakle, dole je klasičan body, kopča se. Na ove je bretele i jako lep izrez ima, osim toga ima lepa, odnosno lep izrez i na leđima. Dakle, ovaj dublji izrez je za leđa. A boja je jako neobična. Bež je, dakle, ali je nekako zlatna. Ne znam, nekako me vuče mi na zlatno. I sad ću ga i obući pa ću vam pokazati kako izgleda. Frizura mi se već raspada, jelena i lokne, klasična priča kao i uvek. Uglavnom, evo kako izgleda body. Dakle, sad ću vam pokazati i leđa. Evo ga. Kažem, meni se boja jako dopala, međutim, s obzirom na to da je na bretele, bilo mi je potrebno i nešto od gore. Ja sam na ovo zamislila da obučem onaj džemperak koji je kao čupav, znate one čupave džempere što su zimi popularni, oni topli baš čupavi. Zamislila sam takav džemperak, ali onaj na kopčanje, međutim, nisam našla, bio je samo beo, nisam htjela za devojačko tuđe da nosim nešto belo. Tako da, nakon što sam kupila ovaj body, otišla sam u potragu za nekim džemperčićem, tako da sam našla ovaj. Sad ću ga i obući da ga bolje vidite. Najprije sam našla jedan u Orseu, međutim, shvatila sam da je polijester, a da košta naravno nepune 3000 dinara. I onda sam došla u Čurug i u Čurugu našla ovaj. Univerzalna je veličina, tako da je onako. Meni bi mogao biti malkice manji, ali ima ove lepe naramenice, ima ove lepe zlatne detalje, inače ima i zlatnu takvu dugmad, ne znam da li možete to da vidite. I to mi se onako fino uklopilo, to sam nosila. Ja bih pre birala da body koji nosim sa ovim džemperom bude beo ili crn ili nešto drugačije, ali mislim da su se ok uklopila ove dve nijanse krem boje. Uglavnom, ovo je isto koštalo preko 2000, ne sjećam se tačne cene, ali makar je viskoza u pitanju i prijatniji je materijal i lepši, tako da zadovoljna sam i ovom kupovinom, mislim da ću ga lepo iznositi. Onako je, ne znam, sofisticiran, ženstven, lep, a opet u nekom smislu i statement komad. Naredna majica je iz Pepka, čini mi se da je bila 600 dinara, tako nešto. Meni je malkice dugačka, tako da ću ja svakako nositi upasanu, ali ja generalno volim tako da nosim majice, pošto uglavnom nosim dubake pantalone. Klasična, jednostavna, jako mekan pamuk, to je ono što mi se dopalo i mislim da ću nju svakako iznositi i sada, dakle, kad ne bude baš hladno uz kožnu jaknu, a i sledećeg leta, zašto da ne, svidela mi se, a ovakve stvari su mi uvek, bukvalno uvek potrebne. A hajde da iskoristim priliku da vam pokažem i kaput kojim sam se oduševila i koji sam morala da kupim. Inače, nisam uopšte planirala da kupim kaput. Međutim, prije jedno mjesec dana sam bila s mamom u Bigu u Novom Sadu i ušla smo u CIA. Ja sam ga ugledala, ja sam došla do njega i ovako sam ga zagrlila. Moje. Još kad sam videla da postoji veličina 34, oduševila sam se zato što ja generalno vrlo teško mogu da nađem odgovarajući kaput, zato što u posljednje vrijeme sve prave oversize, pa mi je uvek sve veliko, pa mi je uvek sve i dugačko, jer meni ne odgovara baš svaka dužina kaputa. Može da bude do kolena, ali ne sme da bude duže od toga. Dakle, do kolena ili kraće mi treba. Evo kako on izgleda, prilično je onako da kažem klasičan, ništa spektakularno, ali mi je toliko lijep i toliko sam se zaljubila u njega kad sam ga videla.
Da ne mogu to da vam opišem, kad sam ga okačila na Instagram dobila sam poruke u fazonu, pa ja sam kupila u Senseju za ne znam 1.000 dinara takav, međutim ovakav nije. Ovo je toliko lep model, toliko je, ne znam šta da vam kažem, osim da sam apsolutno oduševljena ovim kaputom. Sad ne možete da mu vidite dužinu, ali kažem tačno mi je do kolena. Jedva čekam da ga nosim. Kažem, meni je teško da nađem veličinu, zato što mi 36 već bude veliko. I dugačko, i rukavi dugački i sve, a kažem 34 mi odgovara i kad sam videla da postoji u toj veličini, kad sam ga obukla i videla kako stoji, rekao to je to moje. Postoji i u nekoj krem kamel, nije baš kamel, više je krem, ali neka tako nijansa. Dakle, postoji u toj boji, međutim, znate, ako me pratite, koliko ja volim sivu, tako da sam morala da uzem sivi. I iskreno, jedva čekam da ga nosim. Jako će se lepo uklopiti uz crnu torbu koju sam vam pokazala i uz one kratke čizme. Prosto na moju visinu i na moju građu to jako dobro izgleda, barem se meni dopada. Tako da, eto ga i kaput. Mislim da ostatak majica ne moram da oblačim. Pokvarit ću frizuru, a i mislim neće vam nešto preterano značiti, prosto zato što su klasične majice ništa spektakularno. Prva je iz New Yorkera, najobičnija bela na kojoj piše Grateful, koja je onako širi model, tako da opet kažem nosit ću je upasanu. Prilično je sad izgužvana pošto je stajala loše savijena, ali ovo je nešto što će mi svakako poslužiti. Koštala je svega 400 dinara, tako da nisam htjela to da propustim, a prosto kažem uvek mi treba majica, uvek mi ih fali za taj za svakodnevno nošenje prosto. Još jedna koja je isto taj neki širi model jeste ova prljavo roze, kao puder roze, ali neka prljavija nijansa. Piše Downtown Manhattan, nju sam već nosila, isto je upasujem, prosto uklapa se uz ono što ja nosim, uklapa mi se uz ostatak garderobera. Kažem, meni je najvažnije da je funkcionalno, da ću ja to zapravo nositi. Isti takav je i sljedeći komad, dakle najobičnija body majica u toj nekoj bež pesak nijansi. Dugih je rukava, materijal je sasvim ok. Ona je isto bila nekih možda 800-900 dinara, u New Yorkeru sam je kupila. Ja prosto uvek tamo nađem nešto, kad god uđem ja mogu da kupim makar jednu stvar. Naravno da mi se ne dopada sve, ima mnogo krša, kao i u većini tih fast fashion prodavnica, ali može da se nađe i finih komada. Ja prosto nosim dosta njihovih stvari i meni su stvarno dosta dobre. Zatim, nedavno sam sasvim slučajno ušla u prodavnicu Đak dok sam bila u Subotici i videla da oni imaju neku akciju, nešto 20%, nešto 40%, ništa to meni nije bilo jasno. Ja reku čisto da prođem da vidim šta ima i zalepim se za ovu majicu. Evo kako izgleda, obična crna, piše Hummel, dakle ovim nekim gumiranim slovima. Opet kažem funkcionalna, ide uz patike, ide uz te svakodnevne kombinacije farmerke. Jako je lep mekan pamuk, 100% pamuk je inače u pitanju. Koštala je oko 1.000 dinara, ja sam je sa tim nekim dodatnim popustom platila 800, tako da mislim da sam super prošla. Zatim imam još jednu sportsku majicu i nedavno sam poručivala iz Sport Visiona. Imali su online neke akcije. Oni uvek imaju online neke akcije i treba uvek sačekati, ne ono kad prvi put objave akciju kupiti, nego sačekati još malo jer snizit će cijene još više. Uglavnom imali su neku akciju 3 za 2 na određene brendove. Tako da sam kupila tri Champion komada. Prva jeste ova obična majica kratkih rukava, svetlo je roze boje, nadam se da možete lepo da je vidite, i belim slovima. Znači piše Champion, ništa spektakularno, ima ovaj njihov znak na rukavu. Već imam ovakvu belu sa crnim slovima i meni je sjajna, uzela sam je u veličini S. I u stvari znači dve skuplje stvari platite, treću najjeftiniju dobijete za dinar, tako da sam ja u stvari majicu dobila za dinar. Zatim druga stvar koju sam poručila u istoj toj dakle poručbini jeste duks. On je crn sa kapuljačom, je evo kako izgleda. Neću ga sad oblačiti jer ću skinuti i šminku i sve će mi ostati na duksu. Dakle, klasičan duks. Nije preterano debeo, više je za ovo neko prilazno vreme. Uzela sam isto veličinu S, međutim, boga mi mogao bi da mi bude malkice veći. Uzela sam S vodeći se time da sve što sam do sada uzimala od njih mi je bilo u veličini S i sve mi je onako komotno fino. Međutim, on mi je onako dosta
uzan, ali mogu da ga nosim, mislim, nije mi mali, tako da sasvim je to okej. Njegova cena je bila 3.500 dinara, on je isto bio na nekom sniženju, pa je bila i ova dodatna, kažem, akcija. Od ove tri stvari koje sam kupila, nekako sam najmanje zadovoljna duksom, zato što sam nekako očekivala da će biti malo više oversize, malo širi, malo komotniji, udobniji, onako. I treći komad kojim sam se najviše oduševila i koji je u tom momentu koštao 3.000, ili 3.500, tako nešto. A posle vidim da je sniženi na 2.600-2.700, jeste ova donja trenerka. Crne je boje sa ovim njihovim, dakle, znakom. Dubljeg je malo struka i dole ima ramflu. Ja sam i prošle jeseni kupila jednu njihovu trenerku i stvarno sam je lepo iznosila. Nosim je i dalje svakako, Teget. Međutim, htjela sam sad i crnu. Jako je mekana, jako je lepa, onako je malo deblja, nije da kažemo neka letnja trenerka, nego mislim da će biti super sad za jesen i za zimu. Nisam je još nosila, baš kažem danas mami, toliko mi je lepa, žao mi je da je nosim ono po kući i šta ja znam, kaže ona, pazi da joj se nešto ne desi, znate ono kad se za neku stvar toliko zalepite, onda je prvi put obučete i upropastite iz nekog razloga. Kijeću. Istina, već sam vam govorila, dakle, o ovom brendu farmerki i bile su mi potrebne jedne nove, pošto sam dosta starih onako ofucala i iznosala. Svetlije su, dakle, od svetlijeg Teksasa, dosta su duboke, uzela sam sad veličinu 34 i uzane su i nogavice, bukvalno nemaju ništa, ni iscepano, ni ništa ovako, htjela sam nešto klasičnije da imam. To je otprilike to. Farke su bile, čini mi se, oko 2.800. Tako nešto, kažem, kupujem ih u Čurugu, ali verujem da možete da ih nađete u buticima koji prodaju tursku i italijansku robu, pošto mislim da su turske. Čini mi se da sam to već negde govorila. To je to za sada. Hajde sada da vas prebacim u mod za spremanje. Neću to sad odmah snimati, idem nešto da pojedem, pa ću da vidim kako ću da se organizujem, pa da sređujemo ormar. Ovde je ono što već čeka neko vreme, bolji dom. Imam kome da poklonim stvari, tako da molim vas da mi ne pišete u komentarima da hoćete da poklonim vama. Prosto imam ljude kojima delim. Uglavnom, u ovoj ovde kesi je ona šminka i neka kozmetika koju sam izbacila. Ovde ima, ova kesa je baš puna mojih stvari. Tamo u onoj trećoj su i neke Miloševe i mamine stvari, tako da to je za sad to. Mislim da imam još jednu ovde kesu ispod stola, ali svakako bit će još i uvek apelujem na to da ono što ne koristite izbacite i date nekom ko će to, kome će to značiti i ko će to iznositi. Ja sam se presvukla u nešto udobnije, u duksu sam, dakle, ovaj duks sam prošle godine kupila, čini mi se, u CIA. Već je flekav, isflekala sam ga puderom ovde na rukavu i ovde negde dole, tako da ne zamerite, ali prosto, bez veze mi je sad da oblačim nešto novo ili u nekoj čistoj majici, da sad ovde sedim na podu i razvrstavam stvari. Uglavnom, evo je ovde iza mene i svetleća jakna. Jakne sam ove za neki prilazni period već izvukla iz ormana i oprala. To uglavnom radim sezonski jer kad mesecima stoje, povuku onaj neki miris i čisto eto, da ih osvežim, operem. Sve ono naravno što može da se pere. Čak sam i ovu svetleću prala u mašini, ništa joj nije falilo, evo i dalje svetli. Tako da, to vam je to. Sad ću vam pokazati kako trenutno izgleda sve ovo, kakvo je stanje. Evo da vidite otprilike trenutno stanje, sve je prepuno, nema mesta ni za šta, ne znam gde mi je šta i to me stvarno izluđuje. Evo ovde vidite i ove pidžame kako stoje, one inače stoje ovde iza ovoga, sad me malo fokusira. Uglavnom na ovoj jednoj polici su letnje stvari koje sad treba da podignem gore, a da ove dukseve i to spustim jer će sad biti malo ipak hladnije. Verujem da će biti još toplih dana, ali čisto. Eto, i ove torbe treba malo bolje da sredim, imam van ormara još dve torbe i ovde evo vidite ova siva, ovde ova roze, ovde jedna crna, ovde je ranac na kutijama, baš bez veze. I znate već to sam vam, pošto ja uvek sezonski snimam ovako neku vrstu videa, spominjala sam vam da mi obuća, dakle, za sezonu koja nije aktuelna, stoji ispod kreveta u fioci. Tako da sad ću odatle da izvučem sve te neke čizme i te neke, tu neku obuću koju ću nositi u narednom periodu. A odavde ću da izvučem baletanke, sandale i slično i onda će to ići ispod kreveta. E sad, ovde ova plava kutija je od onog PR paketa iz Oriflame-a.
I ja sam tu preko leta držala jakne jer mi stvarno smetaju ovde kad stavim jakne, bukvalno mi zauzmu pola prostora i ništa ne vidim i ništa sa ovih stvari sa Ofingera ne nosim. Ali pošto je sad aktuelna sezona, tu će biti jakne, ali ću letnje stvari da prebacim dole u tu kutiju. Dole mi je trenutno zimska jakna i čini mi se neki šalovi i e-šarpe, tako nešto, nisam sigurna. Uglavnom, sad ću da krenem. A ko je gledao ranije vide, inače evo još torbi, ko je gledao ranije vide zna da mi ovde obuća stoji u kutijama, prosto zato što nemamo dovoljno velik cipelarnik, a petoro nas živi u kući. Svakako kad se preselim u novi stan moraću da kupim veliki cipelarnik da bi sve lepo moglo da mi stane, da ne moram tako po kutijama da držim. Isto tako i za jakne nemamo dovoljno mesta na tom zajedničkom držaču, tako da mi sve stoji ovde, a nije mi baš prevelik ormar. Sad sam ovde našla jedne štikle koje sam kupila prošlog leta, znači pre više od godinu dana i još ih nijednom nisam nosila. Jako su lepe, inače su bile 50% snižene, zato sam ih kupila, platila sam ih 1740 dinara, ali bukvalno ih nijednom nisam nosila, greota. Nadam se da ću u nekom momentu uspeti da ih nosim. A recimo sada ove i ove patike, pošto su letnje, jeli, idu pod krevet, neće više stajati ovde, da bi mogle neke čizme tu da dođu. Pretpostavljam da ću narednih mesec, dva da nosim gumene čizme svaki dan. Ok, još se nisam snimala iz ove perspektive, ali mali prostor, a već su sve kutije oko mene, tako da morat ćemo nekako da se iskombinujemo. Kao što rekoh, u ovoj kutiji su trenutno e-šarpe, gomila e-šarpi, koje ću sad izvaditi da operem i da mogu da ih nosim u narednom periodu. Prosto sad je negde vreme za njih, a baš se osjeti, još je ova kutija stajala zatvorena, pa stvarno svi materijali poprime neki miris. Zatim tu mi je zimska jakna, koju ne znam da li da vadim, da li je rano. Mada ne bi me čudilo da već za jedno dvije nedelje bude toliko hladno da će mi biti potrebna. Ona mi je jako dobra, nju baš volim. A sad moram da vidim da li ovu drugu koju imam već godinama, da li da je ostavim ili da je prosledim, moram da je probam. Ona je kraća, nije baš zimska. Zimska nije baš toliko topla zato što je dosta kratka, ali nije loša, lepa je, volim je, pa ću je probati samo da vidim da li će ona ostati ili neće, a i nju bih mogla da operem, eto. A kažem, u ovu kutiju ću sad da ubacujem te neke baš letnje stvari koje neću nositi ono do juna, jula sledeće godine. Haljina mi je predivna, ova iz kotona sa puf rukavima, predivna stvar. Ovaj deo je za sad gotov, kao što vidite, Texas jakne, jakne za prelazni period, kaputi, gomila sivih stvari. Dole sam stavila ove tri torbe ovako i tu su neke kutije. Kutije još moram da vidim kako ću da složim i šta ću gdje, jer ovdje treba da dođu bar još dve ili tri kutije sa čizmama. Ali dobro, mislim da sad ima malo više prostora i malo se bolje vidi ovdje šta je šta. Sad ću da pređem na ovaj deo. I zvanično je garderoba gotova. Evo kako izgleda. Inače, ove gornje delove ovde treba još da rešim. Međutim, moram da donesem stolicu da se popnem, pošto mi je visoko, a nema mesta bukvalno. Ovde je sve posloženo, dakle, gore su letnje stvari, onda su ovde duksevi, pa majice koje sad nosim, kratkih i dugih rukava. Dole su pantalone, ovaj deo sam vam već pokazala. Ja imam tu još posla, ali mislim da vam za ovaj video neću to više snimati.
A evo i četiri pune kese koje treba da odnesem. Gledaću i to danas da odradim, da mi ne stoje ovde, ne zauzimaju prostor. U svakom slučaju mnogo se sad bolje osjećam, kao i uvek, znate mene, kad raščistim nešto i kad izbacim ono što mi ne treba. Pa eto, htela sam i to da vam pokažem i negde da vas motivišem da i vi uradite isto i da izvučete ono što ne nosite i prosledite dalje. Toliko od mene za danas, hvala vam na gledanju, nadam se da ste uživali, nadam se, kažem, da sam nekog motivisala da sredi svoj prostor. Ja kažem, ovdje imam još dosta posla, ali to ću van kamere, zato što ne mogu, nemam mesta, nemam gde da držim ring light i da donesem stolicu i da se penjem i da... Katastrofa. Tako da, vidjet ću, možda vam snimim još jedan video vezan za raščišćavanje prostora, vidjet ćemo kako će to funkcionisati, da li ću imati vremena u narednim danima i tako dalje. Ali eto da znate, hvala vam još jednom na gledanju i vidimo se u nekom novom videu već za koji dan. Ćao!